Dragi moji, dobrodošli. Pogledajte kako da ofarbate uskršnja jaja intenzivne boje na najbrži i najjednostavniji način. Čuvar kuća, odnosno prvo farbano jaje, vidite kako je intenzivne crvene boje. I ostale boje su intenzivne i prelepe. Ovo je roze boja, tamnije zelena i svetlija zelena. Pokazat ću vam kako da ovo izvedete. Ovo je farbanje jaja na moderan način pomoću kapsula za bojenje jaja koje sada možete pronaći u našim prodavnicama, a nisu skupe. Ova je plaćena 60, tačnije 59 dinara. Ovo pakovanje sadrži 6 kapsula sa različitim bojama. Testirat ću kako boje, a njime možete ofarbati mnogo više jaja nego što sam pokazala u videu. Bela jaja koristit ću za farbanje 4 boje, a za 2, zelenu i crvenu prema uputstvu, treba koristiti ova žuta, tamnija jaja. Ukoliko niste znali, pečat sa jaja možete skinuti pomoću alkoholnog sirćeta. Sipajte malo alkoholnog sirćeta na ubrus, na vaticu ili neku gazu i protrljajte ovako. Evo, skinuo se pečat, ima malo boje od pečata na ubrusu. Ispraću alkoholno sirće u vodi da ljuska ne bi izgubila boju tokom kuvanja. Dobro oprana jaja, koja sam poređala jedan sloj u šerpi, prelivam hladnom vodom i stavljam da se kuvaju. Za to vreme pripremite plastične čaše, rukavice, ulje, alkoholno sirće, ubrus, kesicu sa kapsulama, za dekoraciju po želji stikere. U jaja dodajem 1 kašiku soli. Kada voda proključa, smanjujem toplotu i kuvam na umerenoj vatri 7 do 10 minuta. Ova sam kuvala 9 minuta i 30 sekundi tačno i ostavljam ih u toploj vodi. U čaše sipam po 150 ml tople vode, iako po uputstvu piše 2 decilitra. Zatim u svaku čašu dodajem po 1 kašiku alkoholnog sirćeta sa 9% alkohola. Prema uputstvu sa kesice, ove kapsule možete koristiti na 2 načina. Možete dodati celu kapsulu, zato ja zelenu kapsulu dodajem celu u toplu vodu, a ostale otvaram i sipam da ubrzam postupak. Evo, ovdje se vidi da se zelena kapsula još uvijek nije rastvorila u vodi, dok se prašak iz drugih kapsula rastvara. A evo zašto su potrebne i rukavice, posebno ukoliko otvarate kapsule. Sipam i posljednju ljubičastu boju. Protresite malo čašu da se prašak rastvori. Ili ovako, pomoću štapića promešajte svaku boju. Kada prelazite iz boje u boju, uzmite drugi štapić. I evo, sada ćemo testirati boje. Po uputstvu, dakle ovo žuto, tamnije jaje stavljam u crvenu boju. Snimak nije ubrzan. Evo koliko brzo se jaje oboji. Vratit ću ga jer želim još intenzivniju boju. Ovo je prvo jaje, treba da bude intenzivne crvene boje, pošto je to čuvar kuća. I evo za nekih 2 minuta, možda i kraće, boja je ovako intenzivno crvena, vadim i stavljam drugo jaje. Bela jaja stavljam u ostale boje, a u crvenu i zelenu žuta. Jaja jako brzo dobijaju boju, zato ne morate da merite vreme. Samo povremeno proverite i kada ste zadovoljni bojom, izvučite i stavite sljedeće jaje. Ovdje je potrebno upamtiti da jaja treba da ostanu topla nakon kuvanja i da sipate toplu vodu. Također, u svaku čašu treba dodati 1 do 2 kašike alkoholnog sirćeta. Za intenzivniju boju ja sam sipala malo manje vode, 150 ml, pošto sam bojila u ovim manjim čašama od 2 decilitra, pa da bi imalo prostora da tu stane i jaje.
Evo kako izgleda ukoliko belo jaje farbate u crvenoj boji. Ovo je razlika. Ovo u čaši je belo jaje farbano u crvenoj boji, a ovo u ruci žuto jaje farbano u crvenoj boji. Dakle, intenzivniju boju dobijate, a ovo je isti postupak sa zelenom bojom. Dakle, ovo je belo jaje u čaši i ono je svetlije zeleno. A za ostale boje, nijansu sami možete odrediti u zavisnosti od toga koliko dugo jaje držite u boji. Ovo su isto dva ljubičasta bela jajeta, jedno je bilo kraće u boji, a drugo duže. Ako niste koristili plastične kašike za jednokratnu upotrebu, onda ove odmah potopite u toploj vodi i dodajte malo alkoholnog sirćeta da se boja sa njih skine. Evo kako izgledaju. Prelepih su boja. Možete ih po želji sada dekorisati stikerima. Kada kupujete stikere, obratite pažnju. Uzmite ove koje možete samo da odlepite i zalepite, dok ove druge trebate da režete ove sitne oblike, pa zatim da lepite na jaje, da kvasite, da skidate najlon, komplikovano je. Po želji možete premazati uljem, mada ovo nije obavezno i smatram da su jaja bila lepša pre nego što sam ih premazala uljem, jer imaju ovaj svoj, ova boja ima prelepi sjaj. Nadam se da ćete moj trud nagraditi jednim lajkom i da ćete ove godine na ovaj jednostavan i brz način ofarbati uskršnja jaja. A imate i druge predloge na kanalu Lako je kuvati kako možete ofarbati prelepa uskršnja jaja. Prijatno!